Ovo je značajan dan za lovstvo, pošto smo napravili značajan iskorak. Izvezli smo 20 jedinki evropskog jelena u Republiku Srpsku na lovište Hlekovača. Planiramo još 30 jedinki evropskog jelena da izvezemo do marta, znači ukupno 50 komada, i to se prvi put se dešava da visoka krupna divljač se izveze negde u inostranstvo. Postoji značajno tržište na Zapadnom Balkanu, značajna potreba za to, zato planiramo i izvoz u budućem periodu muflona i jelena lopatara. A inače smo u okviru projekta Srbdir, koji je nacionalni projekat, od 2020. do 2025. uhvatili i reintroducirali 330 komada evropskog jelena u lovištima Srbije, a taj projekat finansira Ministarstvo poljoprivrede.